Gledate razglednice. U okviru omladinske razmene Oživimo život ponovo, tri internacionalne grupe mladih iz Francuske, Belgije i Makedonije biće gosti centru Jules Verne u Novom Sadu. Razmena će se održavati na francuskom jeziku i to će biti prilika da se 59 mladih od 13 do 16 godina druže i razmene iskustva. Tim povodom naši gosti su Jovana Ružić i Vasilije Rondović iz centra Jules Verne. Dobar dan, dobro mi došli. Dobar dan. Jovana, hajde za sam početak da objasnimo gledaocima koji možda nisu upoznati sa terminom razmene. Što znači omladinska razmena? Dakle, omladinske razmene se održavaju u okviru Erasmus Plus projekata. To je program finansiran od strane Evropske unije. One ujedinjuju mlade iz dve ili više država koji zajedno dolaze, znači između 5 i 21 dan, zajedno se druže, uče, razbijaju stereotipe jedni od drugima i prosto žive u jednoj zajednici. I razmenjuju iskustva. Tako je. Vi ste već bili na jednoj razmeni. Kakva su vaše iskustva? Šta vam je bilo najlepše? Da, ja sam se pre neki dan baš vratila sa razmene i to iz Afrike na ostrvu Reunion. Bilo je jedno predivno iskustvo. Stvarno. Čak ste u Africi bili. Da, to je francuska teritorija u Africi, ali stvarno jedno predivno, jedno najlepših iskustava u mom životu. Sa nama je i Vasilije Rondović, omladinac iz centra Jules Verne. Vasilije, tebi će ovo biti prvi put da ideš na jednu razmenu. Kako su tvoje očekivanja? Pa, mislim da ću se upoznati sa dosta dece dobre i napravit ću drugare. I mislim da će mi biti zanimljivo što ću vidjeti decu sa drugim kulturama i što ću se upoznati sa drugim kulturama. I da ćemo se lepo družiti i zašto ćemo imati mnogo aktivnosti i da će biti lepo. Je li jedva čekaš da sa njima pričaš samo na francuskom? Jako. Kako bi ti to rekao na francuskom? Da, svakako. Oui, je voudrais. Oui, je voudrais. Tako nekako, tako dobro. Nekako. Morat ću da dođem na časove da naučim malo bolje francuski. Šalu na stranu, naravno. Jovana, cilj ovog projekta, između ostalog, je da se postakne bolje razumevanje među mladima. Na koji način? Tako je. Omladinske razmene je generalno u tim aktivnostima koje se dešavaju od oko nedelju dana, otprilike, u njih spadaju razne radionice, saradnja sa lokalnom zajednicom, aktivnosti na otvorenom i tako dalje. Na ovoj konkretnoj razmeni imat ćemo radionice iz plesa, teatra, muzike i sporta i radionice u pravljenja lampiona. To zvuči vrlo interesantno. Pravljenje lampiona, pretpostavljam da će nam tu trebati neki posebni alati ili ćemo ih dobiti tamo? Sve je obezbeđeno od strane nas, odnosno Jules Verne-a i partnera na projektu. Pravit ćemo lampione od vrbe i to su oni lampioni koji se nose rukom. Sve ćete... Dakle, projekat sam je zatvorenog tipa, u njemu učestvuje 59 dece, ali ta radionica lampiona, ona će biti otvorena za sve posetioce, jel tako? Tako je. Održavaće se paralelno radionica lampiona na razmeni za mlade, kao što je Vasilije, i uporedo s tim radionice koje će biti otvorene za širu publiku. Organizujemo 4 radionice u Novom Sadu i Futogu od 24. i 26. augusta od 1 do 4 u prostorijama Upensa. Možete doći da naučite kako da pravite jedan lampion i da ga nakon toga ponesete sa sobom u povorku. Da zastanemo tu, da ostavimo nešto i za kraj. Paralelno u Futogu se također održava od 6 do 8 istih tih datuma, 24. i 26. augusta. Da zagolicamo gledaocima maštu, slažete se. Vasilije, ti si video kako program izgleda, je li tako? Da. Šta je ono što tebe najviše privlači? Šta ti se najviše dopada? Pa, meni se dopada što ćemo biti sa decom iz drugih država, ali najviše mi se dopadalo što ćemo ići da posećamo, na primjer, jezero Palić i u grad što ćemo ići. A od aktivnosti ovako mi se najviše dopalo što ćemo imati sportske aktivnosti. Sportske aktivnosti. Da.
U čemu si najbolji? U odbojici. Odbojka, jao, divno, divno. Jovana, spomenuli ste da je za kraj ostavljena povorka Lampiona. Hajde da objasnimo gledalcima, znači ukoliko žele, najpre dolaze na radionice na kojima će naučiti kako da prave te lampione i sve o tome će ih naučiti i belgijski umetnici, je li tako? Tako je. To je jedna ideja koja je zapravo krenula iz Belgije, koju smo mi uz njihovu pomoć naučili također da pravimo te lampione i mi zajedno sa njima ćemo učiti sve ljude koji su zainteresovani da dođu na te radionice u Novom Sadu i u Futogu da naprave svoj lampion. Paralelno, kao što rekao, će to raditi omladinci na razmeni i onda ti omladinci koji prave lampione, omladinci koji učestvuju u plesnom spektaklu, svi zajedno ćemo ići u šetnju sa tim lampionima u ruci u Futogu 27. avgusta, znači u subotu u 8 uveče u dvorištu poljoprivredne škole. I tamo ćemo se prošetati sa tim lampionima i nakon toga će slediti plesni i muzički spektakl. Svi su pozvani naravno na radionice kao i na plesni spektakl. Ako ne stignu radionice, pozivamo gledalce dakle, da dođu na taj završni spektakl. Kog datuma? 27. avgusta. 27. avgusta. Hvala vam najlepše što ste bili gosti Razglednice. Hvala vama.